ćemo zapravo izvesti ponovo jedan projekat koji smo i ranije izvodili jednom na dan velikog jubileja za našu školu, 200 godina postojanja naše škole izveli smo ovaj projekat, inače pre toga smo izvodili na Festivalu nauke u Beogradu. U pitanju je naš projekat koji se zove Pirotski ćilim, zagonetka sa bezbroj rešenja. I najvažnije da kažem da je zapravo naša postavka interdisciplinarnog karaktera. Ne možemo je vezati konkretno za jednu, dve oblasti. Tako smo u startu i pre toga, pre uopšte ovog projekta radili na taj način dugi niz godina. I našoj postavci učestvuju i naša deca koja su završila školu zapravo pre dve godine. Oni su sad i gimnazijalci, jedan učenik je iz tehničke škole, ali oni su definitivno koautori ovog projekta i definitivno sasvim ravnopravni sa nama u osmišljavanju ovog projekta, u njegovom izvođenju, davanju ideja. Oni su ti koji su izneli probleme sa kojima su se suočavali na licu mesta kada je projekat bio izvođen. I eto, Piroćanci mogu opet da vide jednu, da kažem, vizualnu formu nastanka pirotskog ćilima, određivanja njegovog značenja, jel tako, možemo kažemo za pirotski ćilim da je definitivno otisak njegovog kreatora na jedan uzvišeniji način.